Moj današnji gost je klinički psiholog Milena Tatić-Bajić. To je žena koja je 70. godina došla iz Bosne ovde u Ameriku i koja je zahvaljujući svom obrazovanju i bogatom iskustvu postala naš najznačajniji i najuspešniji, kako vole da kažu, doktor za dušu u Americi. Da li je ljubav jedini lek, koliko nam je empatija potrebna i kako uopšte da se nosimo sa svim životnim problemima koje današnjica nosi, koje su najveća iskušenja porodice, ali i pojedinca, saznaćete u ovoj epizodi podcasta. Za mnoge naše ljude Chicago znači kamioni. Ako ste u ovom biznisu godinama unazad, poznato je već da Omega Equipment Sales LLC ima veliki i kvalitetan izbor polovnih i novijih kamiona i prikolica za prodaju ili iznajmljivanje. Čuveni Volvo, kog Balkanci često obožavaju, ali i Freightliner ili drugi modeli kamiona između 2020. i 2023. godišta, dakle i noviji, mogu da se nađu po ceni od samo $1.000 nedeljno, a dobijate i besplatnu promenu ulja. Takođe, Omega Equipment Sales radi sa više od 30 banaka kada je finansiranje u pitanju i može da pomogne svakome, bez obzira na trenutni kredit skor. Kontakt pouzdanih prodavaca u Omega Equipment Sales nalazi se u opisu ovog i svakog drugog videa. Dobro je poznato u oblasti Chicaga, ali i na cijeloj teritoriji ovog dela Amerike, da ko hoće kvalitetno da jede, dobro se provede ili samo poruči hranu za kućnu dostavu, to može da čini zahvaljujući srpskom restoranu balkanske hrane Skadarlija. Na ovom mestu postoji više od 9 godina i ono što ih najviše karakteriše su kuhinja bogata specijalitetima, čiji miris i ukus čine da se osjećate kao kod kuće. Prelep ambijent i povoljne cene mogu da učine svaku vašu proslavu nezaboravnom, budući da je restoran tako strukturiran da više grupa gostiju može istovremeno da uživa. Važno je napomenuti da Skadarlije ima svoju aplikaciju na Apple Store-u i Google Play Store-u, što vam omogućava još brže i lakše da poručite hranu. Kontakt za restoran Skadarlija nalazi se u opisu i ovog videa. Živite na zapadnoj obali Sjedinjenih Američkih Država ili u oblasti Chicaga i oduvek ste želeli da imate još jedan luksuzan dom u Srbiji ili Crnoj Gori, a niste znali kako to da izvedete. Postoji rešenje i za to. Globalna real estate franšiza Immobilium otvorila je svoje kancelarije i u Chicagu. Sva papirologija koja može da vas opterećuje na putu do stana u Beogradu na vodi ili apartmana u Luštica Beju ili kuće na Zlatiboru sada je u pouzdanim rukama, pošto iskusni agenti iz Immobilium tima, koji inače posluju u 48 zemalja sveta, otvaranjem predstavništva i u Chicagu direktno mogu da vam objasne zašto su vaš pouzdan partner pri kupovini luksuznih nekretnina širom sveta i kako najbrže i najlakše da obezbedite potrebnu papirologiju. Kontakt za Immobilium Diaspora nalazi se u opisu videa. Voljela bih onda malo ovako izvaničnije da počnemo i ono o čemu najviše svi mi, posebno u ovim vremenima, treba da vodimo računa je naša duša, jel tako? I ono što mi suštinski jesmo na kraju dana, posle svakog dana, na kraju svake godine kad se osvrnemo, možemo jedino i u sebe da pogledamo i sebe u ogledalo. Gde smo i šta smo kao individue i uopšte kao narod, kao nacija i pre svega kao jedna grupa ljudi, specifična grupa ljudi sa Balkana ovde. Voljela bih da pričam sa vama kao kliničkim psihologom, da malo izanaliziramo te neke naše najčešće probleme i naše neke najčešće nedoumice kroz koje prolazimo zbog ove svakodnevice koja je negde i na Balkanu, koja je i ovde i uopšte u sve većoj meri nas negde i opseda. Hvala vam što ste izdvojili vreme posle svega, Milena. Hvala vam što i ove komplikacije koje su nastale uopšte i kako smo se teško organizovali da se vidimo i uopšte kako stvari ovde teško funkcionišu kada je razdaljina u pitanju, što ste pristali da budete gost. Molim i hvala vama. Voljela bih da krenemo prvo od toga. Za vas kažu da ste doktor za dušu i drago mi je što uopšte počinjemo u ovakvim uvodom, jer je to negde najvažnije. Najvažnije je taj doktor za dušu i možda se negde i najčešće leči i najteže vodimo računa o toj higijeni naše duše. Vi ste došli pre mnogo godina sa Balkana i još sad ste znali kad ste bili mlada devojčica da ćete ovim da se bavite.
Rekli ste mi da ste 5 godina imali kad ste znali da ćete biti psiholog. Danas ste, jel Petom tako? razredu. U 5. razredu. Da, bilo bi malo rano da je baš ono sa 5 godina, jeste. U 5. razredu ste znali i ovde živite preko 20 godina, jel tako? Kako ste izabrali da to bude vaš put? Baš i do duše ne bi ti mogla reći baš konkretno šta je to bilo i kako je to bilo. Znam da smo došli ovde i u to vreme smo malo se napatili kao što svaka osoba koja dolazi ovde na ovaj svet, koliko se napati zbog posla, zbog da se snađu, da ovo ono. A možda je to malo uticalo na mene, možda me malo uticalo to kad smo došli ovde, otac izgubio svoju majku, pa onda moja majka izgubila njenu majku i takve stvari. I onda sam posmatrala kako to izgleda u rodbini i možda sam tu otvorila neku empatiju, pošto su mi obe bake bile veoma drage. Sa jedne strane to je bilo, a onda sam bila dete koje je volelo malo više da mašta. Rekla sam ono ranije da sam i umjetnik i onda možda i to isto probudilo to u mene. Ali voljela sam uvek da znam nečiju priču. Ko je? Šta je? Odakle? Šta je to što motiviše tu osobu? Šta je to što inspiriše tu osobu? I onda kako se bore kroz ovaj život? To vam je vrlo slično onda sa žurnalistikom, upravo to što ste pričali, zato što i ja imam isto taj moment. Volim da čujem nečiju priču i koji su neki polazni motivi, zbog čega ljudi rade to što rade, bez obzira na neki cilj, na uspeh, na ono što ostvare, ali me baš zanima onako da čujem radoznalost možda taj, jel tako, i uopšte spremnost da se sluša šta je to inicijalno u čoveku uticalo na to da je tu gde jeste danas. Dobro, to jeste vrlo zrelo i za taj uzrast u 5. razredu, jel tako? Koja je razlika, mislite, 70. godina kada ste vi došli ovde, 71. i ove generacije koje sada dolaze? Kako vam se čini to? Da je tad bilo lakše, da je sada lakše zbog svih ovih tehnike i tehnologije ili je svima podjednako teško? Nikad nije lako. Mislim, ne bi ja mogla to da kažem da je nekako bilo bolje onda ili bolje sada. Uvek je to sa malo problema, jer ta tranzicija je velika. Prvo počinje se sa kulturom, pa onda se vodi okolo posla, hoće li imati posao, hoće li, je li mogu da izdržim ovde. Ako su osobe došle sa familijom, onda kako ću ja da izdržim familiju i kako ću moći ja da nekako sa familijom izdržim ovo sve. Ali onda ta neka tegoba vuče unazad. Moj otac je, na primjer, uvek i sanjao ujutru rano, pričali su svi snove. Mislim, to je ta familija gde sam ja to slušala uvek, jel da? I on je uvek sanjao da je tamo. Da je tamo negde u Bosni, ovaj i ona je tamo, taj komšija, šta god jeste. Pa što se toga tiče, ja ne mislim da je ikome baš toliko lako. Znači, nikad nije lako kad god mora da se dođe. Da, to je baš teško. A kako su vaši onda? To ti godina nije baš bilo toliko popularno ili jeste? Mislim, nisu sad kao ni one bile rane 40. pa 50. Vi ste došli 70-ih, a nije kao neko ključni ratni moment na Balkanu bio, jel tako? Ne. Mislim, mi smo došli kao familija i sada da napravimo neki bolji život. Otac je rekao ili ćemo da otidemo u Australiju, jer nije vidio neku perspektivu za dve devojčice i onda je mislio, hej, možda ću ili ovde ili onde da otidem. Ovde mu je bio brat i onda je tu došao kod brata. Što se tiče onda
mi nismo imali neke ove stvari koje recimo sada imamo. Sada je taj import, eksport, pa imamo sve te neke stvari koje smo imali i tamo. Ajde, da kažem neke vegeta ili takve stvari, za kuvanje i to sve. Jezik je isto jedna stvar. Ako su učili tamo engleski jezik, oni imaju napredak ovde. Da. A u to vreme nije to bilo i onda mnogo ljudi su učili ruski. Ali to im ništa nije pomoglo ovde. Da. I onda kad dođu ljudi ovde, onda možda i nemaju vremena za to školovanje, da nauči se jezik i to sve. I onda ljudi se snalaze kako god znaju i kako god umeju. To je baš onda dobro pitanje. Kako ste uspeli u tim momentima, kad je tako bilo, pretpostavljam da niste imali znanje engleskog jezika, jel tako, kad ste došli, ali ipak da ostvarite svoj san, da završite školu ovde i da se profesionalno na ovakav način ostvarite, da imate klijente danas koji su i Amerikanci, koji su i naši, gde se uopšte ne pravi razlika naravno u tome koje nacije ili boje, kulture, bilo čega, kada imaš neki duhovni i duševni pre svega problem. Kako ste uspeli da završite tu školu pod svim tim okolnostima? Ja sam tamo završila 1. razred, pa onda kad sam došla ovde, produžila sam, imala sam divnu jednu ženu koja je mene učila engleski, pa da kaže ovo je kamion ili ovo je lopta ili ovo je... I onda na taj način brzo sam to naučila, pa do 3. razreda već sam neke stvari znala, a u to vreme... sad ovo verovatno i otkrija ono prvo pitanje kako sam ja stvorila tu ideju u 5. razredu. Kad sam bila u 3. razredu, oni su mene stavili između dece koje su bili emotivno malo nezgodni, kako bi rekla drugo, što bi ovde rekli attention deficit disorder ili nešto drugo. I sada ja sam bila sa njima zato što nisam znala engleski dovoljno. I to je jedini bio razlog. To su vas, znači, profesori u školi stavili u tu grupu dece koje kao imaju poremećaj u pažnji, jel tako, kao ne mogu, u stvari vi samo niste znali jezik, jel tako? Jeste, nisam znala jezik. Ali vam je bila potreban neki dodatan rad sa vama na bilo koji način, jel tako? Vraćam se nazad malo, što je bilo interesantno. Mislim, ta deca, iako su imali neke probleme, i to su kućne probleme i to sve, ali su bili veoma fascinantni meni i zato verovatno sam onda kasnije odlučila na to. I družila sam se i sa njima i baš je bilo fantastično u to vreme. Znači, dobro iskustvo u svakom slučaju. Kako su vam danas iskustva? I kada biste morali da mi kažete u par rečenica šta je ono sa čim se čovek ovde najčešće bori? Koji su neki njegovi duševni izazovi, zbog čega vam se ljudi danas najviše obraćaju? Ja mislim stres je najveća stvar. I stres je danas stvarno nešto što ubiva. I to sada sve zavisi od osobe. Ono što smo pričali ranije, naša historija. Ako si ti navikla da sada reaguješ mnogo na neke sitne stvari, ti ćeš i dalje da reaguješ mnogo na neke sitne stvari. A možda ne, možda ćeš na veće stvari da reaguješ, što je okej. Ali problem jeste da stres je ta jedna stvar. Ako mi ne znamo da se nekako borimo sa time, onda to nas sviju obori. I obori na načine koje ne očekivamo. Mislim, dok smo mi živi, mi imamo stresa. To se razumemo. Stresovi dolaze, mislim, smrtne slučajeve dolaze, financijske, pa deca, pa da imaš jednu vezu koja je zdrava i lepa. Mislim, i tu ima stres. Da. Čak imaju stres kad su neke dobre stvari. Kad dobiješ bebu, to je lepa stvar, to je divna stvar, ali je puna stresa. I sada mnogo ljudi šetaju amo gore u mislima i tu naprave
razne scene, razne probleme, šta će biti, kako će biti, ako ovo, ako ono. I to je veoma problematično zato što ništa od toga nije tu. Mislim, ispred mene je ovaj čaj, ova voda, to je tu. A šta ja mislim u svojoj glavi, to nije tu. I to je najveća greška što mi pravimo. Kad dođu te stresne stvari, mi ne ostanemo u ovome trenutku, nego šetamo amo gore i idemo unapred, unazad, ali nismo ovde. A ovde su solucije. Nisu amo gore, nego su baš ispred nas. I kad bi se naučili da rešavamo naše probleme sa time što smo tu, mi bi mnogo učinili. A umesto toga mi odlazimo gde se plašimo, šta ako se ovo desi, šta ako se ono desi, šta ako ovo, šta ako ono, i onda tu nikad nema kraja. I onda se samo više i nerviraš i onda si pun strahova, pun one nesigurnosti. I šta im vi onda savjetujete? Da žive kao u momentu, u trenutku, da kontrolišu svoje misli ili uopšte kako to nazivate? Pa jedan problem, to jeste jedan deo anksioznosti, jel da kad ljudi nisu tu, jeli obično nisu tu kad imaju i tu nervozu, jer uvek misle šta je to sledeće. I to obično šta može da krene po zlu, jel tako? Jest. Nikad šta dobro može da bude, već šta iz svega tog još gore može Sigurno. da se desi. Mi smo prirodni skloni negativi. I pošto smo prirodni skloni negativi zato što smo morali nekako da opstanemo, da izbegnemo lava ili tigra ili nečega drugoga. Ali sada gde nam je lav, gde nam je tigar? Stres je taj lav, taj tigar, financijske probleme, probleme sa decom, probleme sa mužem, ženom, šta je znam. Ali ako je tu sada ovaj trenutak, ako sada trebam da rešim nešto, ajde da kažem, sutradan očekivam da će mi da dođe nešto, šta ako će biti loše? Šta ako će, recimo, rezultat na testove za mlade osobe koji su na fakultetu ili tamo. Pa šta ti možeš od sade gde se nalaziš i onda sutra kad trebaš da primiš rezultat? Ti ništa ne možeš da uradiš. U ovome trenutku imaš samo 3 opcije. Jel možeš nešto da uradiš o čemu razmišljaš? Uradi to i ćuti. Ako nemaš šta da radiš u ovome trenutku povezano sa tim problemom, o čemu razmišljaš, onda ostaje samo 2 opcije. Jedna opcija jeste, jel možeš nekako da izbegneš to? Jel se možeš nekako skloniti? Skloni se. Ako i ta opcija nije tu, onda samo ostaje jedna. I to jedna jeste prihvati stvari kakve jesu za sade da jesu. Sve što nama dolazi nam u ovome trenutku. Čak i one loše vesti dolaze u ovome trenutku. Mi nikad nismo van ovoga trenutka. I ja želim što više da povezujem ljude da budu u ovome trenutku. Zašto? Zato što onda imaju neku šansu da uhvate ovaj saobraćaj koji se dešava amo gore, uvek šta će biti, kako će biti, gde će, i konstantno samo priča. I onda da bi osoba shvatila, aha, o čemu ja razmišljam? Misli su samo stvari. One se mogu promenuti. Ali ako ne znaš o čemu razmišljaš, kako ćeš promenuti to? Mislim, sa jedne strane kognitivno, jel da može se biti, ok, ako iracionalno mislim da ću, da uopšte neću da taj test da bude uspešan, onda, pa jel možeš da razmišljaš da će biti uspešno? Ako ne možeš to, bit će ok šta god jest. Da.
Right? Mislim, sa te strane to jeste tako. I onda ja kažem pacijentima, klijentima, posmatrajte, kad se malo smirite, kad se smirimo svi, ono što se povezuje sa dušom, ne možeš upoznati Boga u sebi dok se ne smiriš. A Bog je u nama. I onda kad se smirimo, ili je to kroz molitvu, ili je to kroz meditaciju, šta god radi osoba da ostane u ovome trenutku, to mnogo znači. I onda mogu sa vremena na vreme da posmatraju šta misle. Aha, ja sam pomislila šta ako se ovo desi? Pa šta ako ne? A šta ako se nešto dobro desi? Da. I onda možemo da menjamo neke stvari ako znamo o čemu razmišljamo. Sviđa mi se ovo što ste rekli i uopšte kada smo se vi i ja pripremale za ovaj razgovor, između ostalog, pomenuli ste i profesora Vladetu Jerotića, jel tako? I rekli ste da je on neko ko svakako treba da se sluša i hvala Bogu imamo dosta i njegovih knjiga koje su ostale posle njega i eto tih video snimaka na YouTube-u što jeste odlično. I hoću da vas pitam, i on je spojio nauku i religiju i čujem sad vi spajate nauku i religiju i upravo kad ste pomislili, kad ste naveli tu drugu soluciju kao šta možeš u ovom momentu ako ne možeš ništa konkretno da uradiš, ja sam pomislila da možeš da se moliš, jel tako? Eto, možeš da se moliš Bogu da će sve ispasti na kraju kako treba. Vi jeste onda za to, pretpostavljam da da. Pa jeste, mislim da budeš u prvom mestu mirna, da uđeš u taj jedan mir. A mir postoji u nama ako zapazimo to. Mi smo navikli kroz nauku da idemo van sebe. Šta ono vidimo, gde idemo, čak idemo na mesec, na druge planete i sve to beskonačno. A ne shvaćamo da možemo beskonačno da ulazimo u sebe. I tu ćemo pronaći razne stvari. To je onaj trenutak, Mina, kad možeš ti da upitaš sebe, hej Mina, kako si? Kako si ti u svojoj duši? I onda uvek postoji neki odgovor, a to je tvoja dubina. To je tvoj život. Jel ti sada zapaziš sebe na onaj baš prirodni način? Ne onaj veštački, kako drugi gledaju tebe i šta misle o tebi i bla, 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 nego baš hej, dobar dan, kako si ti meni? Šta ti želiš od ovoga dana? Da. Velika stvar. Da. I tu jeste povezano i spiritualni život, i naučni život i sve ono što smo mi. Da. Jer mi ne možemo da razdvajamo to. Nikako. Da. Što negde jeste, može da bude najemotivniji moment jer se suočavaš sam sa sobom i ono možda što hoćeš i što želiš sa onim što stvarno jesi i uopšte taj moment kad pogledaš sebe stvarno u oči ili u ogledalo i suštinski kada analiziraš negde je najznačajnije za svakog od nas. I ono što ste vi pomenuli i ono na šta religija bilo koja poziva je i uopšte i neke alternativne medicine, šta god je prihvatanje. Samo da ne ideš protiv tog što se sad dešava, kako god da se dešava, jer to negdje stvara i najveću konfuziju, već prosto prihvatanje. Ne mora to da znači da si ti sa tim saglasan ili bilo šta, već samo da osvestiš, jel tako to znači prihvatanje, da si svestan toga šta se dešava oko tebe. Jeste. I ne znači da ćeš sada, ako sam izgubio sve ili ako sam pala u blato, ne znači sada da ću ja tu ostati. Da. Ne definišete, jel tako? Prosto utakmica traje i dalje, nije kraj. Ali moramo da znamo da smo pali u blato, da smo se isprljali. Da. I onda možemo da idemo dalje. Jer kad nisam ja prljava, nisam se isprljala,
onda tu može biti problem. Jel mislite da smo realni danas? Da smo svesni da objektivno i realno sagledamo situaciju? I u kojoj meri? Jel nam treba pomoć sa strane? Jel nam treba pomoć, ne znam, eto, i psihologa ili možemo to sami da uradimo? Ja mogu reći ovu jednu stvar, ne treba da znači da će svi da dođu kod mene, niti ja želim to, nego hoću da kažem, to je jedna najlepša stvar što može neko sebi, ako može sebi priuštiti to, da to urade. Mislim da otidu kod nekoga, to je jedan trenutak ili faza gde neko pažljivo sluša vas. Neko pažljivo zna sve o vas. A nije to prijateljica koja u sred konversacije dok ti sada pričaš svoju neku muku, ona kaže, i ja sam to doživela. Pa i meni je tako. I onda odjedanput Još gore. ne priča se o tebi, nego se priča o njoj. Ja mislim da je vrlo dobro da osoba može da otide kod nekoga profesionalnoga, čisto onako da se ispriča i da ima tu ta osoba koja je objektivna. A sa druge strane, imaju mnogo stvari koje, recimo, mi možemo sami da uradimo. A to jeste malo i da mi pazimo gde smo, šta očekivamo. Očekivanje je jedna velika stvar. A ovo sada što si malo pre rekla, percepcija je jedna stvar koja je veoma važna. Naprimer, ajde recimo ova čaša ovde, sa tvoje strane ja mislim da piše neka slova, sa moje strane je čisto. Sada naše percepcije će biti malo različite. Ali onda kad mi interpretiramo to što vidimo, je deo moje historije, šta sam ja doživela, ako sam traumirana, ako sam šta god, onda ja ću da gledam to na neki totalni drugi način. Ja se začudim da smo mi ikad na istoj stranici kad smo sa ljudima, jer uvek mi različito razmišljamo. A ovo što si rekla malo pre, ja mislim, jedan veliki deo svega jeste da mi krećemo prema ljubavi. I kad krećemo prema ljubavi, jer to je, po mome mišljenju, jedan vrh svega i smisao svega našeg života. I onda mi ćemo kroz ljubav da gledamo nekako drugačije. Kad ja vidim tebe kroz prizmu ljubavi, onda gledam tebe kao jedna divna duša koja si došla ovde da imaš ovaj život. Drugačije je to. Da, razumem. Znači, ono kako mi shvatamo stvari, shvatamo na osnovu onoga što nam se ranije desilo. Jel tako? Te neke moje traume, iskustva, zapažanja će da stave fokus na jednu stvar na ovoj čaši, a vaše iskustvo, opet vaš životni put, ono što se vama dešavalo će da utiče na to da vi to interpretirate na neki sasvim drugi način. Jel tako? Pa ajde da kažemo, imam jednog čoveka koji je mnogo napaćen bio, mislim, napaćen što se tiče roditelja, oni su njega baš i tukli i što bi ovde se zvalo abusiveness. I sad je on čovek u godinama i problem sa njemu jeste ako kažeš bilo kakvu kritiku, to može biti, hej, zašto si stavio ovde čašu, zašto nisi ovde? On može vrlo lako da eksplodira, može vrlo lako da sada galami na tebe, zašto si ti onda stavila svoju čašu tu ili tamo. Problem jeste da je istraumiran, ali onda ne zna više kako to deluje na njega i zašto sada on se ljuti što smo samo rekla, hej, stavi ovu čašu ovde umesto tu.
I to shvaća kao da je velika kritika i sada stvara nesigurnost i strah. Šta ćeš ti da uradiš? Kako ćeš ti da razmišljaš o njemu? Mislim, svi mi imamo neke stvari i ne treba biti toliko teško. Može biti dete, ajde kažem, majka otišla u neku drugu sobu da pokupi nešto, dete možda spava ili se igra od 3 godine, spava ili igra se tamo u neku drugu sobu, dnevnu sobu i sada je majka otišla da izbaci smeće, ajde da kažem. I dete obično u tim godinama, dete odlazi od majke u drugu sobu, tako nalazi se u neku slobodu, samostalnost, traži sam sebe, ali mora da se vrati nazad da vidi je li mama tu još i dalje. Da. A sada problem jeste, ako mama nije tu, on je ostavio recimo u kuhinji, on je bio u dnevnoj sobi i sada gde je mama? To može da traje jedno 15 minuta, 30 minuta, šta god, mislim, ne znam ni ja koliko može vremena da prođe, ali u tom trenutku to dete može da osjeća da je traumiran. I onda to stvara probleme kasnije u životu. A to majka uopšte nije svesno ništa svesno. Da. I onda svi smo malo komplikovani što se tiče života i kako gledamo na stvari. Pogotovo kad smo u vezama, jel da? Da. Pričat ćemo naravno i o tome, ali ovo mi je baš zanimljivo što ste rekli, zato što s jedne strane kod nas, a baš bih posle pričala o tome, ali sad ću da se nadovežem. Ako dete plače, s jedne strane, uvek mislim, često kažu pusti kada plače, kao kad se isplače, posle svakako će da se smiri, a nismo možda, odnosno roditelji, verovatno i posebno ranije nisu ni bili svesni toga kakvu to traumu može da izazove kod deteta i baš sam čitala o tome te prve godine razvoja deteta, koliko su važne te od 0 do 3 i profesor, doktor Vlado Tajerotić je i pričao o tome koliko jeste važno uopšte za razvoj. Mi mislimo kad bude usvesniji, ne znam, u 5., 6., 7., 8. kasnije kada je to razumevanje i komunikacija, kad su bolji, da je lakše, u stvari je možda važnije i to te prve i neke početne faze. Uopšte da i kad plače, da im treba stvarno taj zagrljaj i da ih ne treba uopšte ostavljati. Mislim, sad je to i možda druga krajnost, ono što smo pričali i vi i ja, da li to vodi u neku drugu fazu, da će skroz da se razmaze i da će preteranu zaštitu možda da dobiju, ali ćete vi detaljnije svakako da nam pričate o tome. Recite mi samo, da li mislite, ovo za psihologa što ste rekli, da svakom treba? Jer je teško danas razgraničiti u kojim momentima mi možemo da popričamo i da li uopšte možeš da popričaš sa prijateljima ako ti je korektan prijatelj, ne sad ovaj primjer koji ste vi naveli, ili ako si dovoljno osvešćen, dovoljno obrazovan da možeš sam sa sobom o nekim stvarima da popričaš i izanaliziraš sebe dovoljno kvalitetno da pogledaš, ili sa druge strane imamo more ljudi koji se danas i predstavljaju kao psiholozi, koji i nude neka rešenja, koji nude i neke kurseve i online neka predavanja i mislim različite te neke varijante da čovek danas ne zna stvarno da li ti stvarno treba ili je to prodavanje magle, uslovno rečeno, i uopšte kako da se postavi u odnosu na to. Ili svakoj duši treba psiholog. Pa ja bih rekla vrlo, imaju ljudi koji stvarno zrelo razmišljaju i dobro razmišljaju u svome životu i oni su veseli, i oni su radosni ili čak i kad su i tužni znaju da i to neće da traje dugo. Kako to, moram da vas prekinem, kako je to neko zna da razmišlja o sebi i zna da se postavi u tim momentima, a neko drugi ne zna? Mi imamo, kako bi rekla sada, otpornost, to se zove ovde resilience. Neki od nas smo rođeni sa malo više toga, a neki malo manje. Znači otporniji smo ili malo manje otporni. I onda to znači mi možemo da odskočimo od nekih stresova mnogo lakše. Mnogo puta ja razlikujem pesimizam i optimizam. Se samo razlikuju na jednu stvar. A pesimizam, ljudi kažu,
Sada ne možemo biti svi pozitivni i sve ono lepo, slatko, da. Nije. Ne znači ako je neko optimista da razmišlja na taj način. Neko ko je optimista misli ako je loše vreme i ovo će da prođe. Ako je dobro vreme i ovo će da prođe. A onaj ko je pesimista, on misli ako je u lošem stanju da će to trajati zauvek. Ili ako je u dobrom stanju, to će isto trajati zauvek. Seća se one priče kad je neko došao kod kralja i dao kralju prsten, a unutra piše i ovo će da prođe. I kralj kaže, pa zašto si to meni dao, šta to znači? Pa nekad u kraljstvu ima sve, nekad ne. I onda moramo biti spremni na to sve. Da. Ima nekog i sa ove druge strane tog trona, jel tako, ko nije kralj i kome ne odgovara ta situacija u tom momentu. Šta biste onda rekli, mislim, ovo što ste sad naveli, ja nekako povezujem sa jednom odličnom rečenicom koju sam nedavno i pročitala, kaže da je kao onaj koji se bolje prilagođava na te stresove, u stvari kao da su najinteligentniji ljudi, oni koji su najfleksibilniji i najviše skloni prilagođavanjem nekom stresu u koji ulazi. Da li vi to mislite? Da. Moraš biti fleksibilan. Jeli razne stvari se dešavaju. Na primjer, i čak i večeras. Večeras, jeste, da, to je tačno. I onda ja sebi kažem ovo, vozim, mislim, sa jedne strane kažem, sada ja sam mislila da ćemo mi da se sretnemo u mojoj kancelariji, a onda smo morali da ja dođem u studio. I sada ja vozim i mislim se, ne znam ja zašto je ovo baš dobro. Ali očigledno nešto me lepo čeka. Planovi su se promenuli i onda moram da se nadam nešto lepo. A lepo što se tiče moga rasta, kako bi rekla, my growth. Eto, a iz moje perspektive je malo drugačije to bilo. Bilo mi je jako važno da uradim ovaj razgovor sa vama, ali nisam stigla pitanje da složim hronološki kako ja to volim i onda mi je odlično odgovaralo ovo što ste vi malo kasnije došli u odnosu na mene i meni je dalo malo više vremena, ali opet sam se plašila, imala sam taj rizik da ćete vi reći ok, neću moći večeras i onda da, ali dobro se završilo. Nadala sam se stvarno da će da bude dobro. Bila sam optimista i ja, tako da onda se nadam da će i cijela epizoda da bude dobra. Eto vidiš, to je ona fleksibilnost. Da. A ako si rigidna previše i onda držiš gde može u onoj jednoj loptici, znaš ono kad pletu žene, gde tu svetlo može da uđe? Nigde. Tako je, da, samo kad se raširi, jel tako? I ja sam pomislila, isto u ovoj situaciji, ova žena je psiholog, baš da vidim kako će ona da se sad, kakav će vaš odgovor da bude. Mislim, legitimno bi bilo da ste rekli, ok, ne mogu, kasno mi je ili šta god, ali mi je drago što ste se prilagodili, jel tako, situaciji kakva god da jeste. Recite mi još jednu stvar, ono što nas čini danas takvim kakvi jesmo, je upravo ovo što ste pomenuli, odnosi. I to je odnos mene sa samim sobom, odnos moj sa roditeljima, odnos moj sa decom, odnos moj sa prijateljima, odnos moj sa mužem, odnos muža sa ženom. Koliko nas to čini, koliko je to osnovni temelj našeg funkcionisanja, sreće, tuge, raspoloženja i uopšte pronalaska nas u samom ovom svetu, ovako kako jeste? Pa sve. Je li najvažnije to? Najvažnije, mislim, jedino ako živiš u nekoj pećini gde nema nikoga, ali i tu ima nekoga, imaju životinje, imaju, mislim... Da, jeste, da. To je ipak jedan deo toga. Veoma, ti ljudi koji su u našem svetu, u našem životu, prave veliku ulogu u našem životu. Sada možemo mi imati neke nezgodne ljude u našem životu, jel da? Da. I onda, a to je do nas da mi se nekako navikavamo ili da pronađemo način kako sa tom osobom. Ili možda je rešenje
neću ja više sa njim, neću ja više sa njom, idem dalje i to može biti jedna solucija. Ali interesantno, baš je bio jedan psiholog koji je otišao, naljutio se na svoga oca zato što ga otac uvek ljutio. I on rešio da neće imati ništa sa njim i gotov je. 20 godina tako prođe dok ne vidi jednog prijatelja svoga i kaže on njemu: hej, otac ti je baš u godinama, video sam ga neki dan, izgleda da je baš malo bolesniji izgleda, malo je se stanjio, šta ja znam. Bilo bi dobro da ga otideš, da ga posetiš. I sada je on se malo razmišljao o tome i on odluči da otide da vidi oca. I zaista, otac je sada stariji čovek u nekim 80 godina i bolestan čovek. I sada je pola sata prođe, oni malo pričaju i to sve. Odjedanput otac kaže nešto što ovoga psihologa naljuti do besvesti. Kaže, šta ja radim ovde? Zašto sam ja došao? Vidiš, on se uopšte nije promenuo. I on spakuje svoje stvari, izađe iz kuće i otide možda 500 metara, nekoliko. I odjedanput mu sine kao svetlo. Hej, ja radim ovo već 20 godina na sebe. Radim na moju ljutinu. Radim na to sve. Niko u mome životu me ne naljuti kao što moj otac. I tu mu je sinulo. Zaista, ja ne bi ni znao da imam toliko ljutine u sebi da me nije otac naljutio. Kaže, ipak je on moj anđeo. Da. Skreće mi pažnju na ono što još trebam da radim na to. I on se lepo vratio nazad i posle toga nisu imali probleme, jer on je shvatio nešto. Da, osvestio, jel tako? Nije se tata promenio, ali nije se ni on promenio, jel tako? Jeste. Da, što negde i jeste ključ. Ok, to što se tiče tih odnosa, šta sve danas spada pod toksične odnose? Reč je, odnosno izraz je vrlo popularan i mislim da se svaki odnos definiše kao toksičan. Čim te neko malo povredi, šta god da te oradi, odmah je sve toksično, odmah ništa ne valja. Jel možete malo to da nam pomognete da razgraničimo? Šta stvarno jeste jedan toksičan odnos? To ne mora da bude samo partnerski, odnosno taj, mislim, svaki je emotivan, čim imaš emociju prema bilo kome, to je negde i emotivan odnos i prema detetu i prema roditelju. Ok, ne u tom ljubavnom smislu, ali šta su toksični odnosi? Kad nešto se na silu radi, mislim, ajde, dete te ne sluša i onda sada šta ćeš da uradiš? Da ga biješ? A da ga ne učiš? To nije zdravo. Nije zdravo kad ti sada hoćeš da nateraš svoju ženu ili sestru ili brata da urade nešto što ne žele da rade. Što ne žele da su deo toga. To je loše. Kad ti imaš osobe koje žele da kontroliraju druge, ali opet hoću da kažem, mi svi imamo tu moć da kažemo ne. Imamo tu moć u sebi da možemo da kažemo toj voljenoj osobi šta god, kogod. Ne sviđa mi se to, ne mogu to. Ti uradi ako ti hoćeš da radiš to, ti to i dalje produži. Opet hoću da kažem ono što sam rekla ranije. Sve se može videti kroz prizma ljubavi. Što nije ljubav, apsolutno može biti toksično. Može i neke dobre stvari. Ako ja nešto radim za tebe zato što želim da ti ugodim i da ti napravim sve lepo, posle jednog vremena ja ću biti žalosna zato što
ili ti me ne priznaješ, ili jel ne vidi ona šta ja sve radim za nju? Je li ona svesna koliko ja pružam i to sve? Vidiš na koji način. Sve ono što je i zdravo i lepo može da se preokrene. Sve zavisi. Mislim, ako ja osjećam da si ti mene ostavila zbog nečega, zbog nekoga, zbog nešto, ja mogu da budem veoma ljuta. I onda kroz tu ljutinu izražavam nešto što nije lepo. I onda to je uvijek problem. Ali da malo se povratim, te neke isto reči iz psihologije što mi imamo, vrlo je lako nama reći nemaš samopouzdanje ili nemaš ovo. Depresivan sam. Da. Anksiozan sam. Svi su anksiozani. Koristimo to nekako olako. Previše. I onda moramo da shvatimo da su neke stvari stvarno klinične stvari. Depresija, na primjer, je klinična stvar. Osoba koja ne može da se podigne iz kreveta mjesec dana. Mislim, to je klinična stvar. A mi u stvari to koristimo da kažemo da smo žalosni. Da. Za malo veću tugu ili malo manju tugu, to pripisujemo tome. A anksioznost? Pa anksioznost je isto. Mi možemo biti malo nervozni i to sve. Emocije naše su divne i one nama prikazuju kako mi možemo, recimo, u ovome trenutku da reagujemo. Naprimjer, ako sam ja student i sada imam sutra ispit, ako ja nisam malo nervozna u vezi toga, možda neću da uspijem na ispit. Zato što ipak kad sam malo nervozna, onda fokusiram malo bolje. Te emocije nama pomagaju i mi ne možemo da izbrišemo te emocije. Nema šanse, mislim, i znam kad neko dođe kod mene, sada nemam nikako anksioznosti. Nije to tačno i ne želimo da izbrišemo sve te emocije, pošto su te emocije vrlo važne da mi možemo da i dalje idemo i da napredujemo. Pošto doza jedna mala je dobra. Doza veća pravi nama problema. Ako ne možemo da idemo na posao, ako ne možemo da funkcionišemo u našim vezama, zato što smo uvijek imamo neku anksioznost ili moramo ovo da uradimo, onda ovo da uradimo, pa onda treće i četvrto. I onda sve to mora biti rigidno. Nema nikakvu fleksibilnost i to je problem. I čak nije dovoljno da ja kažem to sebi, nego sad ću ja tebi reći. Nemoj to. Znači, to je anksioznost. Baš mi je onako bilo negde i teško da definišem, zato što i za neki mali napad panike se smatra anksioznost i za neki spoljni ili možda nekome nepoznat uticaj na njih, ljudi to smatraju anksioznošću i prosto je teško danas definisati, zato što svaki taj neki, sve što te malo poremeti, ljudi često to kao doživljavaju kao anksioznost, je li tako? Anksioznost je velika stvar, mislim, za ljude koje oni mogu da izgube disanje i u tim trenucima i onda da se preznojavaju i ta velika panika, pogotovo što se tiče bolesti. Ili neke osobe, ako nešto se pojavi u telu, kao preskače srce malo, ja ću sada imati srčani napad, šta ću sada? I čak vrlo često idu u bolnicu, vrlo često ostanu tamo u hitnu pomoć i onda dok se malo ne smire. Panika je velika stvar, a imamo načine kako možemo da razmišljamo što je malo racionalnije nego što razmišljamo. Ako mislimo, srce odjedanput otkuca na neki neobičan način, ako ja kažem, pa to je funkcija moga tela, to je okej. Okej je da se malo i preznojavam, šta ja znam, možda je vruće u sobi. Ali ljudi koji imaju te misle, šta je to? Šta to znači? Gde ću? Šta ću? Joj, šta ako? I onda ako kognitivno, pošto ja obično i radim sa
kognitivnim mislima i sada povezujem to. Osoba kaže, joj pa ako meni lupa srce, šta ako ja onda otidem u bolnicu? Pa onda pitam, pa šta ako otideš u Da, bolnicu? da. Pa onda šta će se Da, samo da, desiti? da. I uvek to pratiš do krajnjeg i obično je ono na krajnjeg plaše se da će umrijeti ili da će biti kraj njih. Da. To je više u glavi Da. nego što je realnost. Znači, pozivate u svakom slučaju na neku racionalizaciju, jel tako, i na onako objektivno neko posmatranje i prosto balans, neki mera. Nije okej ni jedna krajnost, ni druga krajnost i uvek je svemu najbolje pronaći neku meru koliko je to moguće. I ovo što ste rekli na početku razgovora, misli, kontrolisanje misli. Ali svi psiholozi to kažu kao i šta je sledeće što može da se desi? Ok, desi ti se to i šta je sledeće? Dobro, desi ti se to i onda da čovek na kraju stvarno shvati u šta sve ide, od čega se zaista i brine. Ali da, verovatno je ta strah od smrti najveći strah koji ljudi imaju. Pa može biti, ali uvek ima nešto pozadi toga. I uvek ima nešto, na primjer, imam neke osobe koje imaju anksioznost i to je sada, pojavi se posle povezano sa ratom tamo što se desilo 90. godina i ljudi su preživjeli razne stvari. Čak su bili i malecki u to vreme. I sada kad je bila korona, ljudi su osetili isto to nekako zatvorenje, joj šta će biti, joj šta će sada naići. I onda to pokrene tu anksioznost da baš ide do ekstreme. Znači, to je trauma, jel tako, o kojima ste uopšte i pričali, da vučemo sve to od ranije što se desilo. Da li onda znači, i uopšte kada pomenemo taj neki rani period od 0 do 3. godine, mislimo 0 do 3 godine, da li prihvatamo emocije okoline, prihvatanje emocije roditelja koje nas posle grade ili kako uopšte to funkcioniše? Pa znaš kako su džezuiti rekli, daj mi dete do 7. godine i ja ću ti pokazati čoveka kasnije. I to jeste, mislim, sve što mi naučimo, relativno naučimo od bake, deke, od oca, majke, stričeve, ujake, šta god je tu, od komšija, obično tu stvaramo neko verovanje. I onda kroz život idemo, ako recimo neko nam rekao, čuvaj se komšija, oni su ovakvi, onakvi, onda i ti tako kad si već u godinama misliš, sumnjivi su ovi. Da, jeste. Mi nikad ne pitamo sebe zašto ja verujem ono što verujem. Mislim, odakle mi to? Da. Je li to istina? Ne pitamo sebe ako je to istina. A to je baš jedno dobro pitanje. Je li to istina? I kako znaš? Da. To je najbolje pitanje od svega. I to je jedino pitanje koje kad bilo ko u generaciji postavi sebi, u bilo kojoj, može da reši neke prethodne probleme i zaustavi neke prethodne probleme i može da iščisti i da napravi mnogo boljim i kvalitetnijim sve sledeće što se dešava. Zašto onda ne postavljamo sebi to pitanje? Recimo, meni mama stalno govori, što mene nervira od kad živim sad ovde u Americi, čuvaj za crne dane. Ja onda stalno što moraju uopšte da budu crni dani? Zašto će to uopšte da se desi? Možda se ni ne desi. Meni svaki dan, može da bude crn, a može da bude i beo, zavisi kako to posmatram. Zato ona, znajući moj karakter i znajući šta se prethodno dešavalo generalno i to kao na prostoru bivše Jugoslavije, sve to generalno kakvi su životi bili svih, da kažem, njih. I onda, to je to sad kao, a neko isto mojih godina neće se uopšte zapitati, već će prosto to da prihvati kao neki način ponašanja i to da shvati ako je to čuo od roditelja, znači tako treba da se ponaša i preneće to i na svoje dete. Koji je taj moment kad treba da se zapitamo i koje su to stvari kada se zaista zapitamo i ko to uopšte treba da uradi?
Pa ja mislim svako treba to da uradi, da sebe pita odakle mi je to. Mislim, to što je mama tvoja rekla, mislim, to su mudre neke stvari koje recimo... I ako gledamo na taj način, onda možemo da shvatimo razumemo zašto i kako. Ali ako recimo neke stvari verujemo, ajde da kažem, došla mi jedna žena i rekla mi je da se razvela sa momkom, a ona je imala to verovanje da su oni trebali zajedno biti zauvek. I ona je stvorila takve misli, misli koje misliš često postanu verovanje. I onda to znači, ona je to verovala. I onda kad ja pitam nju, ko si ti kad misliš te misli i sad ste se razišli i sada nemate zajedno, pa tužna, očajna, izgubljena. Pa onda pitanje jeste, šta bi bilo s tobom da ti nikad nisi imala taj misao da vi morate da ostanete zajedno? Mislim, ipak se ljudi raziđu, mislim, ne ostaju zajedno. I onda pomislila, pa rekla, kaže, pa onda bi bila nekako slobodna. Yes. Ljudi odlaze, dolaze u naš život, menja se. A kad mi imamo neko verovanje i sada ne pitamo sami sebe odakle mi to. Ali dobro. I kako onda prekinuti to? Kako prekinuti ta uverenja? Je li to neki rad sa psihologom, rad na sebi, samospoznaja? Jeste. Ima jedna žena, zove se Byron Katie, ona je radila neki rad, zove se The Work, kao rad. Pitanje sebe, je li to istina o čemu razmišljamo? I onda drugo pitanje jeste, je li si ti sigurna da je to istina? Ako jedanput imaš jedan primjer da nije, na primjer, sada je ovo kažem za momak i devojka da on nikad ne smije da me ostavi. Da. Je li mogu devojke i momci da se raziđu? Yes. I onda, pošto to je prvi primjer da tvoja cijela hipoteza pada. Onda treće pitanje jeste, ko si ti kad to misliš? Četvrto pitanje jeste, ko bi bila ti da nikad nisi to pomislila? Vidiš, onda rešavaš svoj neki problem. Ako ti misliš da ovo mora biti tako, a nije tako, pa ti, nikad ne bi trebala da dobijem otkaz od posla. Pa ko kaže? Da. Ali ljudi kad misle to, onda su očajni i ljuti i sve to. A mogu sebe pitati, hej, ko bi ja bila da nikad nisam imala taj misao? Ne samo prvi put da pitaš sebe, nego već 2 puta da proveriš. Već je da proveriš. Na primjer, pitanje jeste ili upitnik, momak ne treba nikad da ostavi mene. Pa je li to istina? Je li to zaista istina? Well, no. Da. I onda treće pitanje jeste, ko si ti kad tako misliš? I onda ko bi bila ti kad nikad ne bi pomislila to? Što si pomisla da devojka i momak nikad ne trebaju da se raziđu. Znači, prosto su sve ta neka uverenja, jel tako, kako živimo i koliko što čvršće to držimo i što teže to otpuštamo, mi smo sami u većem problemu zato što se oko nas život dešava i svašta je moguće i onda je uopšte samo ta sposobnost prilagođavanja i uopšte i kroz prirodu samo one vrste koje su se bolje prilagodile, samo one su opstale, jel tako? Sve druge koje su prosto imale problem sa prilagođavanjem na bilo koji način nisu ni mogle da opstanu. Baš tako. A i ovo što ste rekli za emocije malo pre, to smo mi, to čoveka razdvaja od bilo čega drugog. Razum, jel tako, od kamena, od predmeta, od biljke, od životinje su razum, ne, emocije imaju
životinje neke emocije, ali to što ti osjećaš, to te čini jedinstvenim na taj način kakav i jesi. I to treba negovati, samo treba da budemo razumni, jel tako? To je poenta svega u svemu tamo. Razumni je i da budemo u nekoj, što se tiče prirode, da baš budemo deo prirode, da budemo, znaš, sada je sve nekako, može biti veštačko ako se mi ne čuvamo. Sve je veštačko. Mislim, imamo i telefone i tehniku i sve to sa jedne strane, sa druge strane ova plastika, ovo razne stvari. Kad mi otidemo u prirodu, tu vidimo da smo mi i veliki, a u isto vreme veoma mali. Da. I to nas nekako vraća nazad baš u prirodu, da smo mi deo ovoga svega. Ja sam deo onoga drveta ili onoga cveća ili one vode. Ja sam deo toga, ja postojim sada u ovome trenutku. Mislim, ja jeste živo biće, ali i to isto nekako živo biće, jel da je? Drvo jeste, to Da, raste. jeste. I onda kad imamo neko poštovanje prema prirodi, onda i nama bude lakše. I onda volimo ono što je tu, što je nama pruženo. Mi nismo ni svesni koliko mi imamo. Ne samo spoljno što nam priroda daje, ali ono unutrašnjo, mi smo tako rođeni. I to je zaista divota. Da. Je li onda i zahvalnost izuzetno bitna za funkcionisanje? Izuzetno bitna. Jer kad smo mi zahvalni za ono što imamo, problem jeste sada ovo takmičenje. On ima ovo, ona ima ono, To nama ništa ne pomaže. Ništa ne pomaže. Zahvalna sam za ovaj čaj što imam ispred sebe, da mogu da ga pijem, jer to je ovde, to je već tu. I zahvalnost je jedna molitva. Kad ustanemo rano ujutru i kad kažemo da smo zahvalni, hvala Bože što sam se probudila. Hvala Bože što me inspirišeš i hvala što me poznaješ. Da. Wow. Kad otidem da legnem, zadnje reči koje izgovorim su reči zahvalnosti. Šta je bilo u ovome danu da sam zahvalna? Naprimjer, zahvalna sam što sam se upoznala s tobom. Da. To je lepo. I onda uvijek nađeš nešto da ti je baš lepo. Ljudi koji uvijek žive u nezadovoljstvu, nezadovoljstvo, to takmičenje, ta ljubomora, oni nikad neće biti sretni. A jedan deo sreće jeste ova zahvalnost. Kako to zahvalnost utiče na našu dušu na taj način? Šta mi osvestimo kroz zahvalnost? Mi sami sebe smirujemo i to je jači način do sreće. Ili radosti, ajde da kažem radosti umjesto sreće, pošto sreće. Zato što, hej, ako sam ja zahvalna za ovo što ja imam, ja dajem tu moć. Dajem tu moć i kao što nam je Tesla pričao, jel da sve je vibracija, frekvencija, energija. I reči su magnetne. I onda kad ja kažem ja sam zahvalna za ovo, za ono, ja šta radim jeste ja privlačim sebi još. Ako kažem ovo ne valja, ono ne valja, ovo nije tako i nemam dovoljno, ja privlačim sebi još. Univerza ne razlikuje ili je to zahvalnost ili je nezahvalnost, samo ti daje još.
tog što tražiš, jel tako? I ono što spominješ, šta god to bilo u tom momentu, dobro ili loše, to dobiješ. Yes. Tako da, znači, pobornik ste toga i verujete u to kakve su ti misli, takav ti je život uopšte u tu kao energiju i da treba biti pozitivan. Jeste. Reči su veoma, veoma moćne. I moramo biti oprezni kakve reči koristimo. I kad. Kad detetu kažeš, pa ti ne znaš. Šta tražiš sa time? Ti ne znaš. A kako mu onda reći kad stvarno ne zna? Kad u tim godinama stvarno, eto recimo, ne znam, koji je onda vaš metod i neki predlog? Pa onda baš Objasnimo, jel tako? To je ono, pokaži detetu ako ne zna nešto ili to je nešto što je privremeno. Nije zato što je takva je ličnost. A mnogo puta mi to koristimo kao da je lično. Ti si lijen, ti si ovako. I onda dete raste sa tim nekim mislima da je on takav. Pa ja uvijek kasnim, takav sam. Ne znači. To je ono, baš moramo da biramo reči. Sada ne moramo mi isto da previše, ajde da kažemo, ti si pobednik ako dete nije pobednik. Ipak mora nešto da bude da ti kažeš, hej, pobedio si sada, uradio si sada dobro. Treba biti realno što se toga tiče, a ne samo neke, kako bi rekli, crvene laže ili tako nešto. Znači, vi mislite da ne treba uopšte kao osuđivati nekog kao osobu ili celokupnu ličnost ili donositi sud o ličnosti, već samo o tom nekom određenom činu ili određenom delu. Znači, da ne moramo sad da kažemo ti si lenj, već samo u ovom momentu nisi namestio krevet, treba da namestiš krevet, jel tako, u tom kontekstu? Jeste, to je, i onda to je način ovako se uradi ako ne zna dete, ti ga voliš, iako je napravio grešku, ali si napravio grešku. Jasne. Kako da popravimo tu grešku? Jasne. Ili kako da, Jasno. sve kroz one prizma ljubavi. I onda nećeš pogrešiti. Znači, ako ti je to startna pozicija u svemu, prema bilo kome, faktički to je neka utopija i neki idealan svet i onda do konflikata ili neće dolaziti ili će oni biti smanjeni, jel tako? To je ovo, koji god primjer da ste naveli. Recimo, ovaj čovek što bi se iznervirao zbog čaše, ako prilazi tome da mu je neko to rekao iz najbolje namere, iz ljubavi, neće tako reagovati. Isto tako bilo koja druga situacija. Da. I samo da je uzajamno, onda svako iz svoje perspektive tako da gleda koliko god je moguće. Jeste. Mislim, ja kad meni neko dođe kao klijent i sada ima neki problem i to sve i onda sada kad imam evaluaciju iz početka i sada tražim da mi neko ispriča svoju historiju i da saznam malo više o njima i da dođem do neke dijagnoze, uvek sebe pitam zašto je ova osoba tu? Zašto ona se sada pojavila u moj život? Je li ta slučajnost je retka po mom mišljenju? Je li jesmo tu zato što sam ja terapeut, psiholog, bla, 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 ali mi smo ovde zbog nekog većeg razloga. Taj veći razlog jeste da smo mi dve duše koje smo nekako rekle ajde da se sada sretnemo. Ja zbog moga razloga, ti. I onda tu uvek imaš nešto, ne samo da recimo, ja sam sada psiholog i ta osoba prima od mene. Ne, nego je ovo neka stvar koja recimo obe duše primaju nešto i davaju nešto.
100%, 100%. Ja i kad sam počela da radim ovaj podcast i ljudi kad mi kažu neki koji primećuju i misle da samo moj sagovornik ima korist, pod znacima navoda, od toga što je tu, ja pitam u 50% stvari koje mene zanimaju kako ja u svom životu mogu to da implementiram ili kako bih ja to uradila ili tako kroz neku situaciju možda ako smo slično prošli, da li bih ja to tako. Prosto uopšte svaki odnos je uzajaman. Ti od mene, odnosno vi od mene dobijate nešto, ja od vas dobijam nešto, bez obzira na to što ste vi možda došli ovde da se predstavite i vaše iskustvo i vaš rad, bilo šta. Meni je isto u interesu da čujem šta, kako uopšte, naravno da imam i svoju korist od svega toga, samo od razgovora bilo kakvog. I uopšte učenje, slušanje tuđih iskustava, slušanje je mnogo važnije od toga šta se govori. Da li danas dovoljno slušamo? Da li ljudi slušaju da bi stvarno čuli i razumeli ili slušaju ono što se vrlo teško kažu, vrlo često kaže samo da završi ovaj drugi što pre da bi oni mogli neku repliku da daju i da odgovore na to. Pa ja mislim mnogo ljudi dobro čuju. Aha. Slušanje je baš Najteže. mnogo teško. Da. Je li mi to svi osetimo kad se priča u familiji, ajde da kažemo neko slavlje ili tako nešto, i sada svi žele nekako da ubace se, i kad kao, pa slušam te, a već čekaju da ubace nešto, zato što lete suviše unapred, da bi znali koji je odgovor ili šta ću sada da kažem umesto da tebe saslušaju. Slušanje je velika stvar, to je isto kao gledanje prirode. Sve zavisi ako si tu. Ako si ti tu, onda ćeš čuti. Ali ne samo čuti, nego baš slušati na onaj način da gledaš... Da razumeš. I da razumeš, yes. Imaju ovde što bi reklo Native Americans. Ja mislim da je, sada zaboravila sam ili je Hopi, koja je grupa, ali imaju nešto što se zove talking stick. Talking stick je kao štap koji priča. Koji priča. I sada svi kao sede okolo i jedna osoba drži jedan štap. I ta osoba koja drži štap pričaju. Ovi svi drugi slušaju i ne mogu sada da pitaju nešto što je povezano sa njima, jedino ako je pitanje u vezi čega ta osoba priča. I kad je ta osoba, kad završi, kad shvati da su svi čuli šta ta osoba priča, onda mogu da predaju štap nekome drugome. Što je veoma jako dobra stvar. Jako dobra stvar. U stvari nam svima treba, jel tako, to jedno, da bismo bolje razumeli i jedni druge, jel tako? 100%. Malo prije ovo kad ste pomenuli emocije i kada ste rekli da treba pozitivno da razmišljamo o svemu, koliko je sa druge strane nešto što često primećujem, a to je da ljudi vrlo često veštački proizvedeno se osjećaju dobro. U smislu da se trude, ne kao da samo da bolje izgledaju, već da podignu tu euforiju kod sebe, kakvo god je njihovo realno stanje, da se izdignu iznad toga, ali na neki veštački način da bi prosto možda izazvali tu stvarno pozitivnu energiju ili da bi prekrili realnu sliku sebe ili koji god je razlog. Da li je to dobro raditi ili ne? Nije, zato što ne mora niko drugi da zna ako je ta osoba veštačka ili ne. Ako sebe natera da se osjeća lepo i fino i sve u redu, sve okej. Da. Ti su mi najluđi, stvarno. Problem jeste što sva i jedna ćelija u mome telu sluša mene. I ako ja sada lažem, moje telo zna.
I onda tu će nešto da ispliva što ne želim. Ako ja uvek, sve je u redu, a nije. I onda, mislim, istina je ta jedna stvar. Sada ne kažem ja, hej, možeš biti težak kad kažeš istinu. Kad mi svi odlazili od jedne osobe do druge i ispričati istinu, ti si takav. To opet percepcije su u pitanju, ne znači da je to istina. Ali ja, ako, to često i spominjem ljudima, mislim klijentima, nekako kad osuđujemo drugoga, mi ne osuđujemo drugoga, nego osuđujemo sami sebe. I onda to je vrlo važno da znamo kad osuđujemo nekoga drugoga, da je to direktan neki hit protiv Kako to? mene. Pa sada ako ja kažem, ajde da kažem, što baš ima ružne neke crvene cipale. A šta ako stvarno ima ružne crvene cipele? Ali to je percepcija. Aha, okej. Moja historija i to sve. To je više ono moje, da ja osuđujem. Možda ona voli njene crvene cipale. Super. Sve good for you, jel tako? Da. Ako ja ne volim to. Ali vidiš, mi možemo da napravimo osuđenje kako neko izgleda, šta neko misli, kako neko priča, inteligencija, neke razne lične stvari. I sada kad osuđujemo nekoga drugoga, to je kao strelica koja ide prema toj osobi, ali se vraća i udara mene. Zato što moje telo zna da ja osuđujem nju ili njega. Problem sa time jeste ja osuđujem njega zato što osuđujem sebe. I onda na taj način ja saznam da ja osuđujem sebe i to moram da popravim. I najjači način da to popravim u sebe jeste da ja sebe prihvaćam, da ja sebe volim. Da ja mogu da kažem, hej, ti si okej. I što manje osuđujem, znači da ja imam više samopouzdanje u sebe i više sebe cenim. Ne egoistički, nego baš realno, onako, sa temeljom, duboko. Prizemno, toplo, da. A sada vas pitam na konkretnom primjeru. Recimo, ja stalno kasnim i to je realno. I drugarica sa kojom svaki put treba da se vidim, ja dođem kasnije u odnosu na nju. I ona mene osudi zbog toga, što jeste realno, mislim, objektivno sasvim. Kako se onda to manifestuje na nju? Jel ona treba isto mene sa ljubavlju da dočeka kad god ja da dođem ili kako? Pa jeste, može se, kao ovo što sam rekla ranije za čašu, za onoga čoveka, hej, ako sam ja rekla da treba ovde da bude zato što možda sam ja restoran, možda sam ja neki menadžer u tome, pa hoću da tako to izgleda. To je isto sa drugaricom. Sada sebe možeš pitati, hej, zašto ja kasnim? Koji je razlog zašto ja kasnim? Šta ja izbegavam kad ja kasnim? Možda ta osoba koja mene čeka misli da ja ne cenim njeno vreme i sada kasnim i onda je ljuta. Okay. To stoji. I sada je da ti to popraviš, ti možeš to da popraviš. A u isto vreme ono jeste istina. Ako ja osuđujem tebe zato što si zakasnila, ja osuđujem sebe zbog nekih stvari. Možda ne zato isto, ali osuđujem sebe. Zašto si ti kasnila? Ali onda ja mogu da kažem, pa zašto si ti? Znači, samo ljubav, stalno ljubav i prihvatanje i prosto ta neka prizma pozitivna, non stop prema svakom. I drugačije se onda i energija reflektuje i onda samim tim dobijaš i drugačiji odgovor nazad od bilo kog drugog stava. Jeste. Posmatrala sam jednu ženu, sada je stariju ženu, koja je došla da uradi nešto
I ona celo vreme, wow, kakav je hotel, što je lepo tamo. Mislim, hotel je hotel i sada, ali ona je baš pogledala to na neki lepši način. Ako je ušla u restoran, wow, što je ovo lepo, vidi kakve su lepe tanjire ili kako nas služe ili što je ovo dobro. Ona neće sada da komentariše za nešto Da, što da, nije, da. ali će napraviti ono pozitivno što vidi ispred sebe. Kao što su lepe ove čaše ili šolje. Da. Da. Prosto se treba, znači, fokusirati samo na lepo i onda to i naglasiti, jel tako negde? Jeste. Pošto mi smo svi skloni da vidimo mrlju. Da. Ako ulazimo u jednu sobu i ona crna tačka stoji na zidu, naše oči idu prema toj tački. I to je isto sa ljudima. Ako ja samo vidim neke loše osobine tvoje, to ću jedino videti. I tu, ja mislim, greše mladi ljudi kad su u vezama, mladi ljudi u braku. Oni mnogo puta fokusiraju samo na to što je loše. A on uvijek hoće da ide sa prijateljima, on uvijek ta. Pa, a šta drugo? Zašto si sa njim? Zašto si rešila da budeš sa njim? Šta je to što je tebe okrenulo prema njemu? Vidi one, jel mi svi, ako neko sa nama lep, jel da je, ako neko sade kaže, wow, što je baš lepo biti u tvome društvu ili tako nešto, mi ćemo se malo više i potruditi da budemo malo lepši, bolji i šta ja znam. Da budemo deo toga u stvari. Jeste. Da. I mi šta množimo? Mi množimo neku lepšu kolektivu. Pogotovo znam da je to tačno između nas kao ljudi iz onoga mesta tamo. Mi smo malo skloni. To sam sad htjela da vam kažem. To su tipični Balkanci, to što ste vi rekli. Ako vam neko dođe na slavu ili na bilo kakvo okupljanje, niko neće reći ili retko ko lepi su vam kolači, već će možda primetiti da stolnjak nije ispeglan lupam ili tako te neku stvar koja je loša, jel tako? Neće niko, retko ko će da pohvali nešto što je dobro, jer je fokus ljudi uglavnom na nečemu što je loše, a samim tim to što ste rekli reflektuje se na njih same ko to primećuje. Zato se izdvajaju ovi ljudi koji stalno primećuju nešto dobro. Zato nama jeste šok kad dođemo ovde, kad su Amerikanci tako više friendly i više, mislim i Balkanci jesu na neki način, ali oni su posebno to, taj small talk, ta neka priča, to nešto dobar dan, osmeh i to nama uopšte nije svojstveno i onda znam da nekako čudno reagujemo na to jer prosto nije negde deo našeg temperamenta, jel tako? Baš jeste tako kad neki naši kažu, pa zašto se oni uvek smeju? Mislim, šta je s njima? Što se ti nikad ne smeješ, jel to? Ne znači da je to loše, nego, pošto ja mislim sa neke druge lepe stvari jeste mi malo guramo jednoga drugoga da stvarno budemo bolji i da malo pokušavamo lepše, bolje da uradimo, što je okej. Ali sa ove druge strane, hej, pa pohvali domaćicu ako je spremila jedan lepi ručak. Jeste. Šta to tebi fali? Mislim, šta je to tebi da izgubiš ako fališ nekoga? Ništa ne gubiš. Nego čisto i napraviš lepo i za sebe i za tu osobu. Jeste. Milena, jako ste me iznenadili za nekog ko se bavi ozbiljnim, odnosno pacijentima i klijentima koji imaju ozbiljne psihičke bolesti. Jako ste pozitivni, mislim, i skroz onako u neku drugu krajnost idete. Kako ste izabrali to, odnosno kako ste došli do tog stadijuma sada već da lečite ljude koji imaju šizofreniju, koji imaju paranoju, koji su zaista oboleli od takvih bolesti? Kako ste izabrali baš tako da deo vaše svakodnevice budu takvi slučajevi i takve teške životne priče? Pa to je bilo u početku moje karijere, pa onda sam kasnije
pričam sa normalnim ljudima koji imaju neke životne probleme i to sve. Ali u početku to sam baš voljela zato što, opet hoću da kažem, to je manjina sveta koja, ajde da kažemo, i kao deca bez roditelja, to su ljudi koji imaju handikape neke, mislim, ne dobivaju mnogo pažnje. I onda volim da dajem nekome pažnju koji ne dobiva pažnju često. I zaista su divni ljudi. Oni su na ovome svetu sa nekim drugim, kako bi rekla, mission ili Misijom, da, razlogom, povodom, da. razlogom. Jeste, jeli, to isto nas pravi srećnim, jel da, i daje nam mir da nađemo zašto smo mi tu, da pronađemo to. I onda ti ljudi su zaista i fini i prolaze kroz teške trenutke. I onda kad neko sasluša njih, ja mislim da mi onda dajemo neki dar ili mnogo puta, znate ono kad daješ detetu koje nema roditelje i to sve i daješ njemu ili njoj poklon, ti si taj koji primaš dar. Da. Zato što to tebe zadovolji. I onda kad nekome pomognem, to mene nema ništa lepše, čini mi se. Jeste. A da li mislite, odnosno koliko je, sad ste pomenuli tu decu koja su onda iz nekih disfunkcionalnih porodica, je li to neki temelj, je li to nešto najvažnije za to kakvi ćemo sutra da budemo ta porodica i to odakle mi krećemo i da li su najproblematičnije i najteže one sudbine dece koja su ili napuštena ili deca razvedenih roditelja, da li se tu stvaraju najveći problemi za dalje životni razvoj? Pa ne bi rekla, mislim, imaš raznih razloga zašto dete postane, mislim, ili ostane bez roditelja ili ima 100.000 razloga. Neko umre, neko... sve zavisi. A nisam razumela dovoljno pitanje. Deki, koji je minut sad, reci mi, molim te? 0:0? Dobro, okej. Hoću da vas pitam, u smislu, ako su se roditelji razveli, na te neke razlaze, ne mislim ništa prirodno što se desilo, ali to neko ko je napušten, ko je odlučio da ode iz zajednice, ko je ostavljen na bilo koji način, ko je, ne znam, bio u zatvoru u smislu da je odrastao, da je dete odraslo bez oba roditelja ili tako neko ko je krenuo s tramputicom pa da ta deca nisu mogla da se razvijaju uz oba roditelja. Da li su to najčešće neke problematične sudbine te dece, da li su oni prosto te stvari teško dalje shvatali i teško kroz život se nosili zato što sama porodica nije bila funkcionalna. Da li su roditelji alkoholičari, narkomani ili bilo šta od toga, da li ta deca sutra najteže pronalaze svoj put? Može biti. Sve zavisi šta se dešava u razvijanju. Mislim, ja sam deo Lifeline humanitarne organizacije, pa mi baš i šaljemo razne stvari tamo u Srbiju i baš za decu. I tu se vidi neka deca ostanu celog svoga života tamo u domu i onda teško im, ako nemaju koga, onda je teško da prolaze dalje kad napune 18-19 godina, gde ću sade. Nemam koga, nemam šta. Ali to je isto jedan životni put. Mislim, imamo razne putove. I onda teško je reći zašto, kako, šta, ali svi nosimo, kako ovde kažu, svoj krst, jel da? Svi mi nosimo nešto i ta deca nose nešto. Šta će biti sa njima kasnije? Ne znamo. To je veliki upitnik. Ima nas raznih,
svugde i ako mi smo stvarno humani, mi trebamo da osvojimo, da čuvamo, da poštujemo barem ovu decu koji su nemoćni da pomognu sami sebi. Mislim, hoću da vas pitam apropo toga, funkcionalna porodica, da li je najbolji temelj za sutra nekog da izađe na pravi put? Pa može biti, može biti. A nekad i ako je neko, ako recimo neko živi sa tetkom, može biti sa tetkom. Aha, okej. You know, Da, ili sa bakom i dedom. Jeste. Jeste, da. Ako neko baš U voli stvari je to dete. ljubav najbitnija, samo da se ljubav da. Samo da ima ljubav i da je okružen na ljubav. Yes. Da. Ta toplota mnogo znači. Mislim, ako ja tebe volim, to će Tačno. mnogo značiti. Tačno. I hoću da samo malo, ako možete, da nam objasnite za šizofreniju i za paranoju, kako nastaju, zbog čega nastaju, da li su nasledne bolesti i to. Kad ste rekli na početku, taj moment da treba da bude, koliko smo mi u stvari socijalna bića, da neko treba da bude oko tebe, da ne treba da budeš sam ni u jednom momentu, da bi mogao da prepozna, da osvesti, da bude svestan da se kod tebe nešto dešava, da bi sprečio dalje razvijanje, nastajanje svega toga. Znači da ne budeš baš sam u bilo kojoj situaciji u životu. Sada imaš genetske stvari. Znači ima i genetske predispozicije. Jeste. Imaju genetske predispozicije. Neke recimo razvija se okolo čak i prvi put kad neko koristi marivanu ili tako nešto. Ne znaš kako je stvoren mozak, ne znamo, a kad je onaj prvi put, kad uzmemo neko piće, alkoholno piće ili kad uzmemo marivanu ili bilo koju drogu, šta će se desiti u mozgu u taj trenutak. I nekad stvarno napravi veliki slom, veliki problem. Osoba može da ostane baš od tih nekih prvih trenutaka paranoičan za celi život. A nije znao, probao je prvi put, bla, bla, bla. Ne znači da se to tako često dešava, ali nikad ne zna se. Nikad se ne zna. Što se tiče genetike, neka su deca, na primjer, od šizofreničara koji su identični blizanci, 50% postoji šanse da će jedan brat dobiti šizofreniju, a drugi ne. I onda to znači isto jedna doza okoline, nešto što je doživio jedan brat, ovaj drugi nije. I mislim, kad gledamo ćelije naše unutrašnje, iako imamo neku predispoziciju za srčane probleme, da imamo predispoziciju za neke druge bolesti, nekome se razvije, nekome ne. Pa zašto? Okolnosti mnogo znači. Ako ima neke toksene u okolini, onda može da otvori baš tu predispoziciju. A ne znači. Da, ne mora da. I onda to znači, opet, vraćamo se nazad na onu jednu prvu rečenicu, a to jeste ta ljubav koju mi možemo da pružimo mnogo znači. I čak ako ta osoba postane osoba sa šizofrenijom, ako mi dalje pružamo ljubav, to će mnogo značiti i kako ta bolest se razvija. Ili kako ta osoba onda može da shvati šta se dešava njemu, njoj. Znači samo to, prosto to je i evo i u religiji i kod vas je u nauci na taj način odgovor za sve. Recite mi, da li mislite da danas patimo svi ili mnogi od nedostatka empatije? Ima li empatije oko nas? Pa ima. Ima, ali... Psihologa, da. Da. Ima ako to imaš.
Mislim, ljudi sad su malo i čudna vremena. Mnogo se stvari promenule i od okolo korone i okolo svega toga i ako ja ne razumem tebe, ako nemam empatiju prema tebi, sav sam fokusiran na sebe i mene i moj život i moje stvari, kako ja, i onda sve gledam kroz taj prizam i onda kad gledam kroz taj prizam onda nikad ne mogu da shvatim tebe. A toga ima mnogo. Toga ima mnogo. Vidi se to na ulicama kad neko psuje vozi, šta ja znam, ako neko napravi neki prekršaj. A doduše, to je nešto što je najjednostavnije i najlakše da formiramo, da to raste u nas, a to jeste uvijek gledamo tu osobu koja je tu kod nas, ne samo kroz ljubav, nego kroz lično duša koja je tu ispred tebe i ona isto pati i ona se isto raduje i ona isto prolazi kroz razne stvari kao i ja. Možda nismo i uopšte isti, ali imaj malo osjećanja prema drugome. Suština nam je ista i to je neka osoba koja ima emocije, prosto da osvestimo da je živo biće, da ima emocije, da se možda i ono bori sa nečim i da imamo osjećaj neki prema tome. U stvari, dve ključne stvari koje ste rekli su razumevanje i ta empatija. Znači da se trudiš da razumeš onog nekog drugog i da pokažeš tu empatiju i sve se reflektuje na tebe i sve to što ti emituješ ti se vraća bukvalno kao gledalo, što jeste negde najznačajnije što ste rekli. Koji je neki najteži slučaj koji ste, ajde da ne kažem možda izlečili, ali ublažili ili sa kojim ste se susreli kroz karijeru? Najteži slučaj. Pa bile su neke, mislim, bila je jedna žena koja je došla kod mene, ona je bila medicinska sestra i nažalost ona je počela da koristi medicinu koja je sada spremljeno za pacijente i to sve i onda počela ona to da koristi i onda imala neku saobraćajnu nesreću i ta saobraćajna nesreća je stavila u jedno vreme kritično stanje i to sve i ona je htela da sama sebi sudi. A u isto vreme imala je bipolarnu bolest. To varira i nije stabilna i to sve. I sada psihijatar je zvao mene da ja budem njen psihoterapeut i da joj pomognem zato što je suicidna. I ona je došla kod mene, bila u teškoj situaciji zato što izgubila svoju licenciju, zato što je koristila lekove od pacijenata, izgubila način kako da živi. Nije imala neku familiju koja je bila bliska sa njom, apsolutno sama. I dolazila je, barem se trudila, dolazila često kod mene i posle 3 godine ona počela da blista. Što znači našla je način kako da dobije posao, da i dalje pomaže, prestala je da koristi te neke droge koje je koristila ranije i njena bipolarna bolest je bila stabilna. I čak kad smo mi završili terapiju, ona je i počela jednu vezu sa osobom. I sada mi smo prestali terapiju. Ja sam joj želela sve najbolje i normalno ako ikad se pojavi nešto da
ona normalno zove psihijatra u to vreme i možda 6 meseci kasnije psihijatar mi je javio da je došla njemu i da je rekla da je imala taj bipolarnu fazu gde je on stavio nju u bolnicu i ona u bolnici sudila sebi, iako je bila tu za pomoć, jer nije videla drugi izlaz. Znači da se ubila ili... Ubila se, ja. Koristila je od dušeka one pomozi mi reći, čaršefe. Čaršefe, da. Stao mi mozak. To je bilo nešto veoma teško meni, zato što ipak mi želimo da život je spašen. Iako sam ja prestala sa njom da radim, nije... Ona je naučila ono što je naučila. Onda sam ja morala da sebi kažem ovo, a to jeste kad osoba baš reši ono najgore, to ne može sprečiti. Ona je bila u bolnici. Mislim, mi moramo da pomognemo svakoj osobi koja naiđe. Ili sutra dan ćeš malo drugčije razmišljati. Možda sada je sve crno, ali sutra dan svetlo dolazi. I može onda da se vidi neki drugi ugao. Ali u tim trenucima ona baš nije videla to. I onda sebe sam pitala mnogo puta kao, pa možda sam ovo mogla, pa sam možda ovo, šta da sam ovo pokušala, šta da sam ono. Mislim, to su ta neka teža pitanja koja ipak je život. Da. Okončan dan na taj način. Jel postoji nešto što, rekli ste da su vam klijenti i ljudi sa Balkana, jel tako, i Amerikanci naravno, jel postoji nešto što je tipično za nas, što svi mi koji smo došli odande, koji nam je zajednički problem, sa čim se nosimo? Taj moment odlaska od kuće, taj moment ostajanja ovde, ta neka neizvesnost, upravo ono sve o čemu ste vi pričali. I zanimljivo mi je bilo kako ste u jednom intervjuu rekli da savetujete našim ljudima da se vrate tamo odakle su, da tamo suštinski jeste naša sreća. Zašto to mislite? Po čemu ste zaključili? To sam više rekla za neke mladiće koji dođu ovde. Mislim, kad neko dođe ovde, oni imaju neke snove, jel da postoje to i to i to, ali onda ne vide sebe u ovaj svet. I onda kad ne vide sebe u ovaj svet i sve im je teško i sve ide teže, pa Bože moj, zašto si tu? Mislim, tamo ti je majka i otac i brat i sestra i to sve. Ti si sada sebe odvojio kompletno ovde i mrziš ovo sve što je tu. Posao ne ide kako treba, ovo ne ide kako treba. Pa vrati se tamo gde je lepše. Šta radiš tu? Da pokažeš prijateljima da možeš ili da... Mislim, nemoj ništa raditi ono što stvarno ne voliš i ne želiš. I zato sam to rekla. Znači, izvučeno iz konteksta. Da. A što se tiče ljudi sa Balkana, pa Bože moj, oni su isto kao i Amerikanci, mislim, svi imaju svoje neke lične probleme, svi su različiti. Ne mogu ja sad da kažem, svi sa Balkana dolaze sa depresijom ili sa anksioznosti. Nije tačno. Imaju razne probleme. Imaju ljudi koji su i imali probleme sa ratom,
Mislim, i sa sve strane imaju ljudi koji gube osobe, žena, muž. Imaju ljudi koji imaju probleme sa drogom ili sa alkoholom ili različite stvari. Je li moguće izlečiti alkoholizam i uopšte kako se zove, narkomaniju, Bože, od psihoterapijom? Pa može, Može. opet hoću da kažem, sve zavisi kako osoba počne i šta je sebi rekao ili šta je sebi rekla. I to je ono verovanje i ima tu mnogo stvari, mnogo stepeni. Zato ovde imaju Alcoholics Anonymous i onda tu prva stvar jeste da sam nemoćan protiv alkohola. Mislim, i sve predajem Bogu. I onda na taj način kad to urade, onda mogu malo lakše da se bore sa tim. Ali opet hoću da kažem, sve to zavisi od ličnosti, historije, te traume što su preživeli ranije, u koji pravac žele da bude, u koji pravac... Mislim, neko za jedan kratki period može da se okrene alkoholu, ali ne znači da su alkoholičari. Da. To je neko rešenje, trenutno. A kad nađu neko drugo rešenje, onda koriste to. I onda ti ljudi mogu da sebi baš mnogo pomogu. Pa, imam još 2 pitanja za vas, da ne širimo sad, svega smo se dotakli pomalo. Prvo pitanje je, Tatjana, hoću da vas pitam, šta mislite o tome, ovo što ste pomenuli naše mlade ljude koji ovde dolaze, vrlo često ne govorimo o njima koji su došli, odnosno ostali ovde legalno, govorimo o ljudima koji su ovde ilegalno ostali. Došli smo svi legalno, ali sad ostaju pod različitim okolnostima. I sad, vrlo često u toj trci za svim onim što nam Amerika od nas uopšte zahteva, jel tako, gubimo sebe i nismo svesni na koji način se to sve odražava na našu dušu. Znači, ta nostalgija, to što nije neko bio dugo kod kuće, nije video dugo porodicu, nije video dugo prijatelje. Ti kad ulaziš u ovu situaciju, ti ne znaš kako ćeš se ti nositi sa tim samo zato što trčiš za jednom stvari, to je novac, i šta sve drugo gubiš. Kako se nosimo sa tim? Koliko se izgubimo, koliko se pronađemo uopšte? Pa opet različiti smo i onda neki ljudi se baš mnogo gube, trče za taj novac i onda čak imaš slučajeve gde gube život zato što trče i onda ne spavaju i te stvari. I onda se pojave neke psihoze zato što ne spavaju, trče za kamionom, šta ja znam. A imaš ljude koje vide sebe u ovaj život i onda žele da bude nešto lepše, finije i ti ljudi koji su baš tako napredni, oni će da nađu soluciju. Oni su ostavili nešto pozadi njih i zato što su rešili za jedno vreme. I ja bih rekla svakome, hej, uvek se možeš vratiti. Uvek se možeš vratiti. Jedan period, ako si ovde već 10 godina, 10 godina si izgubio tamo. Izgubio si 10 godina sa majkom, sa ocem, sa bratom, sa sestrom, i sve će biti drugačije kad se vratiš. Sve. Jel to znači nešto veliko? Ako tebi znači nešto veliko, onda promeni to. Problem jeste što, ja mislim, situacija kakva jeste, ljudi traže neko bolje sutra. I onda zato što traže neko bolje sutra. Ali imam i slučajeve koje, recimo, imali su i tamo bolje sutra. Ali su nekako rešili da imaju ovo iskušenje ili ovaj experience da vide kako je ovde u ovome svetu. Ništa se ne gubi. Sve što mi prolazimo, sve je to nauka. I osoba mora sebe upoznati dobro,
Ako ti nedostaje majka, ako ti nedostaje sestra, ako ti nedostaje neko u tvojoj familiji, vrati se nazad. Pa moći ćeš ti kasnije da otideš možda za Italiju, možda za, ne znam, ali Da. Biće već neke okolnosti. Ako to nije nešto ono sa čim ti možeš da se nosiš i ako ti je prosto teret na duši, onda nema potrebe ići protiv sebe. Bukvalno ljudi neki idu protiv sebe zarad nekih materijalnih stvari. I posljednje pitanje, hoću da vas pitam, šta nas to čini? Jel možete još jednom ukratko da mi kažete ovo što sam ja ovakva i što reagujem na određeni način na svet oko mene ili što ste vi takvi kakvi jeste, koji su to neki odlučujući faktori da nas prave onakvim kakvim jesmo? Još jednom da nam kažete da podvučemo crtu. sada ne znam na koji način misliš. Ono kako mi odlučujemo jeste deo naše percepcije, naše historije. Ako smo traumirani na bilo koji način, to će se ispoljavati na kako mi gledamo svet. Ako gledamo kroz prizma ljubavi, razumevanje i optimizma, imat ćemo neki drugi ugao svega toga. Ako gledamo kroz negativnost i ako gledamo kroz pesimizam, imat ćemo drugi ugao. I onda biraj. Sve je opcija. I to može se naučiti. To nije sada smak sveta ako ja sam pesimista i sada ne znam, ja ne znam kako je to biti optimista. Pa to se može naučiti. Čak i ono što sam rekla ranije za otpornost, neki smo rođeni sa malo više, neki sa malo manje. Ta upornost je isto nešto što se može naučiti. Kako da odskočimo od stresnih situacija, način kako razmišljamo, način kako gledamo na svet, način kako mislimo. Ima jedna super rečenica i njome bih je završila. Parafrazirat ću, pošto je na engleskom, kaže vrela voda očvrsne jaje, a omekša krompir, tako da nije do okolnosti, već do toga kakav je materijal u pitanju. Tako da sve zavisi od toga kakvi smo mi suštinski. Jel tako? Iako su okolnosti iste, svako će drugačije reagovati na njih. Jeste, svako će drugačije malo reagovati na sve to što mi... Ali shvatimo da smo mi živo biće, humano biće, i moramo tu da budemo zato što već jesmo. I imamo razloga zašto smo tu. Ovim bih i završila. Hvala vam mnogo na vremenu, na razgovoru, na razumevanju i uopšte što ste podelili sve ove divne stvari sa nama. Jednako iznenađena sam koju ste uopšte količinu ljubavi i neke pozitive i nekih lepih stavova uopšte doneli ulaskom samo u ovu prostoriju. Hvala vam mnogo još jednom. Mina, hvala. Hvala i vama, zadovoljstvo je moje. Hvala vam što ste još jednom sa mnom došli do kraja epizode i nadam se, odnosno sigurna sam da će vam ovoga puta cijela ova priča i koristiti. Ako vam se svideo ovaj tip razgovora i ako je ovo nešto što biste i u budućnosti voljeli više da gledate, predlažem da kliknete na like i ako uopšte imate bilo kakav komentar, voljela bih da to i podelite sa mnom. Do sljedećeg gledanja, prijatno!